Šarmantna mlada glumica Mirka Vasiljević ovih dana je u centru medijske pažnje, a glavna vest je druga trudnoća sa verenikom Vujadinom Savićem, sa kojim već ima sina Andreja. Bogu hvala, ja nisam imala problema sa svim drugom stanju, što danas stvarno jeste veliki problem. O polu deteta se uveliko spekuliše, a buduća mama ostala je tajnovita i pred našim kamerama. A ne znamo tačno 100%, imamo neka nagađanja, ali ne razmišljam o tome iz prostog razloga, zato što sad više razmišljam šta ću da spakujem, zato što sad kad odem tu moram da ponesem apsolutno sve, i zimsku garderobu i letnju garderobu, ali krajem oktobra, početkom novembra ću početi onda da razmišljam o kupovini stvari za novu bebu, a Bogu hvala imamo dosta i Andrejevih stvari koje će moći da posluže za početak. Daje se naslutiti da u dom Savić-Vasiljević stiže još jedan naslednik, ali o tome će se tek pisati. U međuvremenu, mlađani Andrej stiče novo društvo u vrtiću, a s obzirom na to da se pokazao kao dobro dete, Mirka ne brine da će biti ljubomoran kada u dom stigne beba. Stvarno u vrtiću se ne žala njega, u smislu se bije s decom ili da nešto otima deci, čak šta više kaže da se jako lepo uklopio, iako je najmlađi. Nije neko dete koje sad ima ljubomor, ali ta sva deca koja nam dođu u goste budu 2-3 sata i odu. Vidjet ćemo šta će biti kad ova beba dođe i neće izlaziti više iz naših života, tu će biti. Vi prvo dete isto volite kao i drugo i treće, četvrto, tako da mu ljubav neće manjkati sigurno. Razdvojenost tate Vujadina od sina Andreja prvi put traje duže od 2 nedelje, tačnije puna 2 meseca, zbog čega porodica pati, ali ne trpi. Naravno da mu fali nekada se rasuži kada prekinu razgovor, ali Bože moj, zna gde je tata i zna zašto je tamo tata, i ja kad god imamo priliku da vidim da hoće da me sasluša i da ima koncentraciju, ja mu naravno napomenem da će mu skoro biti s tatom, da ga tata voli. Za Mirku je tolika razvojenost od sina jednostavno nezamisliva. Ne znam, nisam sigurna da bih mogla tog. Njemu svaka čast. Do tad je razvojenost najveće bila 10 do 15 dana, sad je 2 meseca. Jer upravo taj da li će negde preći u drugi klub ili ne, nas toliko i razdvaja da ne budemo zajedno. A sudeći po interesovanjima malog Andreja, tata je dobio svog naslednika. Voli loptu, to mu je omiljena igračka, voli da ide na utakmice, crtani, toga ništa ne interesuje. Njega ni ne interesuje čak ni igračke, lopta, da je uvek na polju, da šutira, kad je loše vreme onda imamo problem gde ćemo i šta ćemo šutirati lopte, pošto su nam već 2-3 vazne razbijene u kući. Drugu trudnoću Mirka podnosi odlično, tegoba nema, a jedino što je stvara blagu nervozu jeste novo prebivalište njene porodice, koje još uvek nije poznato, ali će ga ona bez pogovora prihvatiti. Ako kaže ide se u Japan, ok, ide se u Japan, ako kaže dolazimo nazad za Beograd, super, dolazimo za Beograd, bit ćemo u našem gradu, u našoj zemlji. Andrej i ja smo tu da ga ispratimo, da ga podržimo i tako dalje. Ako pita naravno za savjet, damo ga, ako ne pita, ne mešamo se. A tokom života u inostranstvu, sa nostalgijom za Beogradom glumica se bori na sebi svojstven način. Onog momenta kad sam ja odlučila da živim sa njim u Bordeauxu, kad je otišao iz Crvene zvezde za Bordeaux, ja sam negde u svojoj glavi kroz neki određeni period presekla da ne treba u tom nekom gradu ili u toj nekoj državi da tražim Beograd, jer nikad to neću naći. Tako da i u Bordeauxu i u Dresdenu gde smo bili, uvek sam gledala da otkrijem nešto novo u tom gradu, da sa tim tamo ljudima s kojim imam prilike da se upoznam, da se sprijateljim, da nešto novo naučim, da nešto novo saznam, a onda kad se vratim u Beograd, onda jednostavno funkcionišem kako sam naučila da živim u svom gradu. Glumačka karijera trenutno je na pauzi iz opravdanih razloga, ali lepu brinetu u decembru očekuje nova životna rola. Uloga majke po drugi put. Ako zna, možda nas Mirka i Vujadin umeđu vremenu obaveste i o zvaničenju njihove dugogodišnje veze.